A sada sa nama na vezi je ambasador Republike Srbije Dušan Spasojević, koji se nalazi u Grčkoj. Da li se čujemo? Dobro jutro, čujemo se. Dobro jutro, dobar dan. Dobro jutro. Vremenske nepogode zadesile su Grčku, tamo su i naši građani su se zadesili, koji kažu da već 4 dana su bez struje i vode i da ne mogu da se vrate. Šta se zapravo dešava? Pa, dobro ste rekli, neverovatne nepogode se pogodila Grčku. Malo čas sam pročitao negde na grčkim vestima da je po kvadratnom metru samo za jedan dan palo više kiše nego što padne u Londonu, gde inače pada kiša stalno, za godinu dana. Za sada grčka vlast potvrđuje da je zvanično imamo 10 mrtvih nastradalih u ovim ogromnim nepogodama. Svom srećom, među našim turistima nema ni povređenih, niti, hvala Bogu, poginulih. Oni su bezbedni. Turisti iz ovog mesta koje su malo pre pomenuti u vašim vestima jesu prebačeni sinoć u Volos. Međutim, od jutros je zatvoren nacionalni autoput koji ide od Atine do Soluna, upravo severno od Volosa, između Volosa i Katarinija, znači negde od 400. do 471. kilometra, tako da oni neće moći da nastave. Što znači najveći problem imaju ljudi koji su došli automobilom? Znači najveći problem imaju ljudi koji su došli kopnenim putem ili oni ljudi koji se nalaze u ovom području i ne mogu da dođu ni do jednog od aerodroma. Šta će biti sa njima? Avio saobraćaj se normalno odvija. Morat će da sačekaju, zato što su ogromne padavine, izlili su se reke na autoput, odsekle su praktično južni deo zemlje od severa zemlje. Grčka vojska se uključila. Što se tiče ove oblasti Pilion, očišćeni su putevi. Vojska u toku jutra pravi jedan pontonski most. Imam jednu, zvao me je grčki narodni poslanik iz ovog mesta i saopštio mi, onako pozvao me da mi kaže da je jedna grupa naših turista iz Novog Sada i Niša već praktično 2 dana učestvuje i zajedno sa lokalnim Grcima čisti put i učestvuje u popravkama. To su naši turisti koji su osvetlali obraz po našoj zemlji kao najbolji ambasadori naše zemlje, zaista svaka čast. Nisu se javljali ambasadi, nisu tražili pomoć, uključili su se da pomognu stanovništvu. Uz nazak zahvalnost je na pomoć upravo ljudi iz Volosa za vreme poplava kod nas 2014. godine. Mi smo u stalnom kontaktu sa našim turistima. Veoma važnu ulogu u svemu ovome igra naše ministarstvo turizma i agencije preko kojih su ti turisti došli. Njihovi agenti su baš u ovom delu koji su prisutni predstavnici na terenu danima nosili hranu našim turistima, brinuli o njima. Naše je apsolutno savet turistima da slušaju upozorenja i preporuke grčke vlasti. Ako je preporuka da ne idu negde, zato što grčke vlasti imaju pregled gde su odroni, gde su odsečeni, da ne bi upali u neku veću nevolju od one u kojoj se nalaze, da slušaju vlasti i oni koji su bezbedni i kojima život nije ugrožen, da strpljivo sačekaju da se situacija smiri. Da li je poznato koliko naših državljanina je tamo u pogođenim mestima? Imamo vrlo precizan podatak. Nešto manje od 100 je u organizaciji naše dve srpske agencije došlo u ovu oblast. Oni su svi u kontaktu sa agentima na terenu i sa nama ovde. Imamo još jedan određen broj ljudi koji su došli u sobstvenom režiju. Meni se kasno noćas javio jedan bračni par koji je sa malim detetom odsečen baš u planini Pilion. Selo u kome se nalaze je veoma malo, nekoliko kuća, oni su ljudi tu došli na letovanje. Sva sreća, nemaju struju, ali imaju dovoljno hrane. I oni će sačekati da se situacija da se otklone odrone i da se poprave putevi i onda će da se tek tada krenuti nazad ka Beogradu. Evo, da vas pitam za kraj, da vas zadržavam, verovatno se da, sigurno ste vi u kontaktu sa svima njima, a zanima me u budućnosti da li se smatra da će uskoro to biti, pošto čula sam da neki čak i žele da nastave letovanje. Jer turistička sezona nije gotova.
ogroman broj ljudi, pošto u ovom delu gde su se naši turisti zatekli, sva sreća naših ljudi nema u ovom delu koji je baš pogođen da ima i mrtvih gde su vode prešle i visinu krova. Tu naših ljudi nema i sva pažnja, i mi za to imamo razumevanje, sva pažnja i ovdašnjih vlasti i vojske jeste tamo gde su ugroženi životi, gde je u toku operacija spašavanja ljudi. A međutim, svom srećom u ovom delu gde su bili naši ljudi koji je bilo pogođeno prvog i drugog dana, veliki broj njih je odlučio da ostane, pogotovo u mestima gde je došla i struja i voda, i oni prosto žele da završe svoje letovanje. Možda im je to najverovatnije dobra odluka, s obzirom da je autoput prekinut. Ja sam siguran da će u roku od jednog ili dva dana situacija biti normalizowana. Hvala vam, gospodine Spasojeviću, što ste se uključili i dali nam sve najnovije informacije. Hvala što činite to za naše građane i još jedna svaka čast svim građanima Republike Srbije koji učestvuju upravo da pomognu Srbima u Grčkoj. Mi dalje nastavljamo direktno... Programom idemo na kolegijum. Tako, direktno idemo na kolegijum, uključujemo se tamo.